Zanimljiv spot. Šta će sada biti? Neverovatno. Ovo treba da ponovimo. Odmah. Idem kod drugarice. Opet ona sluša svoju muziku. I 1, i 2, i 3, hej! Šta hoćeš? O, daj mi da vidim. Dakle, šta nam treba? Coca-Colu imamo. Ostalo da se obujemo i... To je to, ja sam spremna. Sačekaj sekund. Eto, sad smo sigurno spremni. Idemo. Napokon smo u parku. Vadi naše sastojke. Uzmi kolu i... Evo još. Treba malo popiti. O, baš je ukusna. Ej, šta ti je? Ostavi malo. Daj to meni. Sedi. Dakle, kako je bilo u eksperimentu? Samo nasuti i zatvoriti. A sad hajde odavde. Pitam se šta će biti. O ne, treba pokriti glavu. Eksplodirala je. Hajde da vidimo šta je ostalo od flaše. Uspeli smo. Da. Šta još možemo da nađemo u tom TikToku? Šta? Zašto stavlja jaje na so? Molim, ne pada. Vidi šta sam našao. Možeš li da zamisliš to? Pa šta onda čekamo? Hajde da proverimo. Hajde. Daj to meni. Eto. Kako si smešan. Treba prvo nasuti so, ovako. Sada ne pada, vidi. Pa onda, hvataj. Jesi uhvatila? Cool. A šta još treba? So dozgo. Sipat ću više. A sada super trik. Pažljivo. Neverovatno, šokiran sam. Sipat ćeš što više. Ajoj, sav sam u soli. Opći. O, ne. Šta je bilo? Ne, samo ne jaja. Još jedno. Pa šta je to? Udarilo me jaje. Oho, to je baš cool. O ne, padam. Šta je ovdje? Prestani više da se vrtiš. Vidi šta se ovdje dešava. Oni čine jedan mali mančmelu neverovatno ogromnim. Možeš li da zamisliš? Može da se nahrani ceo grad. Ma ne, to nije istina, ne verujem. Pa hajde. A vidi, imamo celo pakovanje mančmelova. Ja ću pojesti jedno. Pa ne, neću ti dati. Zato što možeš da pojedeš sve. Pogledaj, stavili smo ih u mikrotalasnu. Šta se ovdje dešava? A naravno, ništa neće se dogoditi. Vidi, povećava se. Da, upravo si, stvarno. A sada? Jao, ne, kako boli. Shvatio sam šta želiš da uradiš. Dakle, hajde da ispržimo ovaj mančmelu. Baš je cool. Pogledaj kako curi. Odlično, sad je još ukusniji. Biće dovoljno za nas dvoje. A šta je ovo? Ovo nije palica, ovo je pravo koplje. Hajde da probamo. O da, prelepo, oduševljen sam. I ja isto. Super. Šta? Šta oni rade? Istopili su bombonu. Neverovatno. Prave balone. Ma ne, nemoguće. Moja noga. Umreću. Tako ukusno. Šta si opet došao? Pogledaj šta oni rade. Prave balone. A ova bombona je moja. Dakle, imamo bombone Toxic Waste. Rado ću pojesti jednu. Jao, ovo je neverovatno kiselo. Jao. Šta je sa tvojim licem? Baš si smešan. Izgleda da me je popustilo. Pogledaj šta imam. Ja sam lepo poređala sve bombone. Hajde da probamo da ponovimo taj eksperiment. Skoro sam ih istopio. Pogledaj. A ja ću sada uzeti. A vidi. Stvarno ispadaju veoma lepi balončići. Neverovatno. To su baloni od karamele. Baš su lepi i ukusni. Želim da ih pojedem sve. Ma ne, suviše su kiseli. Ali također želim da probam da ih napravim.
Nešto mi ne ide od ruke. Dakle, šta je to ovdje? Uzeli su Kinder jaje, stavili marshmallow i... Pa to je nevjerovatno ukusno. Takav napitak hitno treba probati. Ali izgleda da nisam pogodio. Uzmi notu, kuc. Ha, pravilno. Šta to radite ovdje? O, pas igra na klaviru. To je nevjerovatno. Ali pogledaj šta su smislili. Ne mogu da verujem. Ja sam zvezda. Dođi ovamo, pogledaj šta imam. Lepa Kinder igračka. A sad ćemo uzeti Kinder jaje. Dakle... Wow, tako je zabavan. Gledaj kako leti. Pa dok se ti igraš, ja ću krenuti da radim. Dakle, potreban je mali marshmallow. Ja sam već sve uradila. Pogledaj kako je spalo. Odlično. Ovakva čaša mi neće trebati. Ovakva je mnogo bolja. Sada mleko. Neće da se otvori. Kako je teško. Molim te, pomozi mi. Nema problema. Ja sam tako jak. Sad ću sve otvoriti. Jao, šta je ovo? Zašto ni ja ne mogu da otvorim? O ne, svo mleko mi se proslo na lice. Pa zašto sam tako smotan? Ne želim da budem mokar. Dakle, sipamo mleko. O, pogledaj, stvarno je uspelo. Kinder se istopio. A sada možemo da popijemo ovaj prelepi mlečni koktel. Šta to oni rade? Pišu na banani. I u čemu je fora? O, nevjerovatno. Tako se pojavljuju natpis. Ja sam superstar. O ne, šta se ovdje dešava? Koga su ujeli? Ne znam. A šta si mi opet donao? Još uvijek mi zuji u ušima. Hajde da uradimo to. Uzmi čačkalicu. Naravno. Jao, zašto neće da ispadne? Šta je ovo? Ups, sve se prošlo. Kako sam nespretan. Hajde da uzmemo bananu i da napravimo natpis čačkalicom. Pogledaj šta je spalo. A vidi, ispala je natpis. Ovo je veoma cool. O, imam super ideju. U školi ima devojčica, baš mi se sviđa. Zove se Britney, prelepa je. Jako je volim, ali kako da joj kažem o tome? Napisat ću joj na banani. Nadam se da će uspeti. Pogledaj šta imam za tebe, to je poklon. Šta ovdje piše? On mene voli? To je ljubav? Tako sam srećna. Šta su ovog puta smislili u tom TikToku? Prosuti Coca-Colu na papir? Da li me zavitlavaju? Wow, papir je ostao ceo, a natpisa više nema. Pogledaj, jesi vidjela tako nešto? Nevjerovatno, to obavezno treba da ponovimo. Prestani da pametuješ, dođi ovamo. Dakle, vadimo kolu. A kakav ćemo papir da uzmemo? Ovaj papir. Joj, razumete? Pa nema veze. Sad ćemo brzo popraviti tvoju lošu ocenu. Dakle, sipamo. I brišemo. Pogledaj, ništa se nije dogodilo. Nažalost, nije uspelo. To nije to. Ni to nije ono što mi treba. To je užas. Ovo je baka zaboravila. Ovo tražim. Savršen oblik za lepinje. Želim da napravim jezivi hamburger. Mogu ići u kuhinju. Oho, Wednesday, tako si brzo našla kalup. Jao, pritisla si stvar. Wednesday, stvari ispod tvoj kalupa. O, izvini stvar. Sama si kriva. Sedi bolje na ramenu. Kakva je to buka tamo? Šta radite ovdje? O, to mi treba. Eto, našla sam savršen kalup za lepinje. Hvala. I ja sam našla sebi kalup. Baš je cool, zar ne? Nije loše, Nit. Možemo preći na drugi deo plana. Za lepinju mi trebaju mleko, maslac i jaja. Napravit ću testo i onda dodati tajni sastojak. Za početak sipam brašno. Hej, a gdje je brašno? Stvar, dođi. Donesi mi novo pakovanje brašna. Hitno. A vaše brašno, izvolite. Hvala, prijatno. Stvar, konačno si stigla. Hvala. A gdje sam stala?
Sipam u činiju brašno. Dodajem maslac i onda mlijeko. Stvar, sredi ova jaja. Ne želim da prljam ruke. Hajde, požuri. Ozbiljno. Moraš trenirati prste. Okay. Sama ću razbiti jaja. Strašno dobro. Ostaje samo to sve promešati. A sada tajni sastojak. Bio je negdje u mojoj torbici. To nije to. Nije ni ovo. O, evo ga. Moj tajni sastojak. Mastilo krakena. Sipam u testo i mešam. Tako je. Stvar, pazi! O ne! Stvar? Oho! Našla sam slatko blago. To će mi sigurno trebati za moj šareni hamburger. Pogledaj kakve sastojke sam našla ispod stola. Šta? Možda ću i ja naći nešto za sebe? Kod mene nema ništa. Kako to radi? Dobro, nastavit ću da spremam. Trebaju mi male činije. Sad ću rasporediti svežele bombone po bojama u 6 činija. Gotovo. A sada stavljam to sve u mikrotalasnu. Kakva lepota! Pogledaj! Hej, nećeš? No. Ne moraš. Dalje sipam rastopljeni žele u kalup i čekam da se stvrdne. Sve je spremno. Sad treba preseći ovu žele lepinju na 2 dela. Neverovatno. Imam 2 polovine. Tako su slatke. Šta misliš, Wednesday? To je moja noćna mora. I moje lepinje su skoro spremne. Samo treba sačekati da se testo digne. Gotovo. Sada stavljam u kalup. Dodajem susam. I stavljam u rernu. Treba sačekati. Mrzim da čekam. Misliš da je spremno stvar? Pa dobro. To je to. Ostalo je seći ovu lepinju. A gdje je moj mač? Evo ga. Sad ću te srediti, lepinjo. Nic, šta ti je? Zašto tako vičeš? Samo sam isekla lepinju. Gotovo. Tvoja lepinja izgleda super. Idemo dalje. Jupi. Pošto imam žele lepinju, punjenje će također biti od želeja. Imam genijalnu ideju. Sad ću sipati žele u pleh i staviti u frižider. Jo, Wednesday, uplašila si me. Je li to meso? Mamice, Wednesday, ne radi tako više. Imat ću sočan hamburger sa pljeskavicom od svežeg mesa. Išla sam u lov juče, pa sam dobila ove slatke komade mesa. Napravit ću mleveno meso od njih, a onda pljeskavicu. Ovo već izgleda jako dobro, a sada treba vatra. To je to. Pljeskavica je spremna. Savršeno. Miriše mnogo lepo. Stavljam je na lepinju. Tako je. A sada sir. Ali ne običan sir, već ogromno pače za moj veliki monstrum hamburger. Sir treba malo razvaljati. Ovako. Sada pravim zube. Želim da moj hamburger izgleda što strašnije. Stavljam na pljeskavicu. Zatim ide krastavac. Ovaj će biti taman. Sipam kečap. Dodajem paradajz. I zatvaram drugom lepinjom. Gotovo, ali nešto nedostaje. Stvar, šta misliš? Gumene oči. Tačno. Jel mi lepo stoji? Napišite u komentarima. Hamburger monstrum je spreman. Sastojci za moj hamburger su također spremni. Sada počinje najzanimljiviji deo. Treba sve iseći. Imam savršen okrugli oblik. Ovo će biti salata. To će biti luk. Ovo paradajz. A ovo slatki sir. Ostalo je sve lepo poređati na hamburger. Prvo pljeskavica, onda salata, paradajz, luk i na kraju sir. I naravno sos. Ja ću koristiti sirup od jagoda. Prelepo. Na kraju stavljam divnu roze lepinicu. To je to. Završila sam. Devojke, svaka čast, ali šta dalje? A sad će biti najlepši deo. Jedenje. Kakav lep hamburger sam napravila. Svi sastojci su tako slatki. Jako ukusno. Baš sam gladna. Lepinja je super. A kakva je pljeskavica? Ekstra. Ja sam odličan kuvar.
A sada desert. Enid, imam treće oko. To je bombona. Želim da probam. Lepo. Devojke, vaši hamburgeri stvarno izgledaju predobro. Svaka vam čast. Hej, hoćeš da se zamenimo? Enid, i tvoj hamburger je baš dobar. O, da. Divno. Šta se ovdje dešava? Mamice! Šta ste napravili ovdje, devojke? Zašto niste u krevetima? Pogledajte na šta sad liči kuhinja. Da ste brzo sve očistili. Wednesday, briši suđe bolje. Tako je. Enid, ne zaboravi da očistiš sto. Da nisam vidjela ni jednu mrvicu. Odlično. Bravo, devojke.